Mi obično govorimo o farmama svinja, goveda, brojlera, ovaca, međutim ono što je gotovo potpuno, nažalost, zanemarena grana stočarstva u Srbiji, zbog predrasuda slobodno možemo da kažemo i zatucanosti pomalo i neznanja, to je kunićarstvo. Dok je, na primjer, susedna Mađarska jedan od većih izvoznika mesa kunića, u Srbiji se ne proizvodi dovoljno mesa ni za svoje potrebe, mada meso kunića se toliko malo koristi da mi ni ne znamo koje su naše potrebe. Slobodan Mijatović iz Nove Gajdobre je jedan od mladih ljudi koji to želi da promeni na svoj način. Kasnije ćemo objasniti zašto baš meso kunića. Ali ono što je prvo i najvažnije je kako do mesa da uopšte dođete. Za razliku od drugih sisara koji se uzgajaju za meso, kunići se razmnožavaju, da se malo našalimo, kao zečevi, pod uslovom da znate šta radite. Jedna ženka može da da novi okot praktično svaka 33 dana, odnosno svaka ženka svaki 28 do 30 dana da nove kuniće, toliko traje graviditet, i za svega 3 dana od momenta partusa ona opet ulazi u teranje. Praktično nema takozvani prolaktinski blok, može da ostane skotna i dok doji mlade. Naravno, nema potrebe za tako brzom ratom reprodukcije, što se recimo baš primenjuje u Mađarskoj, koja je moguća, već se ipak bira sistem koji kod nas daje više odmora ženki, a to je da se pripušta posle odbijanja mladih. Ta brza reprodukcija, brza proizvodnja kvalitetnog postnog mesa, to je najvažnija stvar što se tiče kunića. Kada je tek počinjao da se bavi ovim poslom, Mijatović pre svega puno toga nije znao, priznaje, i kaže da je nažalost malo kolega spremno da prenese pravu informaciju, nego se o kunićima ispreduju priče i legende, od toga da mora da se daje oksitocin ženkama pri kočenju, pa do toga da ovako ženkama u laktaciji treba posebna hrana i da, na primjer, mladi moraju da se od odlučivanja hrane po volji. Iskustvo, ako želite da napravite uspešnu farmu kunića, je sasvim drugačije pokazalo. Sve to Mijatović isprobao na svojoj farmi, od toga kako da dijagnostikuje graviditet i to rani, pa sve do ishrane. Ovo nije impresivno velika farma, jer u Srbiji osim Radakovićeve farme i nema neke velike farme kunića, ali ima ovde nekih dobrih trikova u odgoju. Na primjer, evo pogledajte jednu trivialnu stvar, svaki kavez ima jedno parče OSB ploče. To je dobro za životinje jer delom glođu tu ploču, što ih zabavlja, a pokazalo se i da žičani kavez oštećuje šape, što je pogotovo loše za ženke koje kada povrede šape neće da prime mužjaka i postanu neupotrebljive. Ili recimo vidite kako je Mijatović od dva bureta napravio silos za skladištenje granula. Ovde može da stane oko 400 kg hrane, otprilike mesečna potrošnja na farmi. Ženku prvi put pripuštam čim pređe 3,5 kg i uđe u traženje. Koliko je star otprilike tada? Pa nekih, ja kažem, 16-17 nedelja. Da. Znači, čim pređe 3,5 kg traženje, uparuje se. Dosta odgajivača, na primjer, radi provereno paranje, nosi peti dan kod mužjaka da vidi da li će se opet upariti i tako dalje. Ja to ne radim, stvarno. Naučio sam da ih 10. i 12. dan već napipam. Znači, osetim ih tačno da li je ona ostala skotna. 12. dan se oseti kao lešnik, znači u donjem delu stomaka, blizu karlice se osete kao veličina lešnika, ali dosta njih brka, na primjer, sa brabunjkom. Osete brabunjak i misle da je ženka skotna. Ne. On bude veličina lešnika i bude blago, kao želatinako, da, oseti se. Da. Već na 17. i 18. dan se oseti čist embrion, može lako da se napa. Znači, svi oni koji se malo potrude mogu da napipaju. Kočenje? Kočenje, posle 30 dana se ona koti, oni ostaju s njom nekih, ono koliko ja držim i koliko se meni u praksi pokazalo najbolje, neki odvajaju sa 30 dana, ja odvajam sa 35. Da, znači odvijate malo kasnije, ali da. Samo kočenje uglavnom protiče bez problema, jel te? Da, kažete, probali ste oksitocin, te priče, sve, hormoni, ne. Kao, to ne zašto, valja. Šta se tu dešava? Pa, na primjer, daš oksitocin, ona se oko tipa izbacuje, staviš je u kotilicu, ti posle 2, 3, 5 dana moraš da vodiš borbu sa njom kad otvoriš kotilicu, da je držiš, da oni sise, nema jednostavno taj instinkt majke kao kad se ona sama očupaju okoti. Tako da, po meni je prirodno nekako najbolje se pokazalo. Samo je pustite, jel te? Da, pustim i otvorim je kotelicu 2 dana pre kočenja. Ona se sama očupa, spremi gnezdo, ono što je moje i što je do mene, da stavim, da spremim piljevinu. I posle kočenja da jednostavno zatvorim kotelicu, izvadim to leglo napolje, proverim da li je svako od njih sisalo. I ako imate krvi, posteljice i tako dalje, to sve vlažno izbacim napolje, ubacim novu piljevinu koja je čista i suva. I njih vrati nazad pokrijen dlakom i nemam problem sa ženkom. Dakle, prirodno je bolje. Ženka može da okoti, kao što smo rekli, do 15 mladunaca. Iako prepustite da priroda odradi svoje, sama će se očupati i napraviti gnezdo u kotilici gde se nalaze mladi. Već od 10. dana kunići izlaze napolje i počinju da delom jedu hranu
koja se daje ženki od 18. dana jedu je malo više, tako da na neki način počinje tada i prihrana. Ono gde se često greši to je što se mladi forsiraju kasnije kada se odluče, a istovremeno oni uvek pri odlučivanju dožive stres. Iskustvo je pokazalo da je najbolja restriktivna ishrana baš zbog tog stresa, ali inače ovde se sve kategorije hrane i samo jednom smesom granulama uz dodavanje lucerke. Pa mladi već sa nekih 18 do 20 dana oni kreću da konzumiraju tu hranu. Znači izlaze već sa majkom polako u boks i uz nju nešto pomalo konzumiraju te hrane. E sad već tamo 24-5 proteini dan, sadrži hrani, tu kažete da ste opekli par puta dok niste da, videli. Da, ovo sam za ženke koja je hrana bila 18% proteina za dojlje. Mislim, ne kažem, možda jeste bila za dojlje, ali naši proizvođači je nisu nisu je zadovoljili onako kako bi trebalo da bude, po meni, jer su ženke padale posle drugog, trećeg okuta. Iako imalo 18% proteina. Da. I onda, ona traži više energije. Davali ste hranu za tov na kraju, jel? Da. Onda sad sam prešao, dajem hranu za tov i ženkama, i tovljenicima, i mužjacima, i nemam uopšte problem sa uparivanjem, ženke mi se uparuju sasvim normalno, tovljenici dobro napreduju. Sjajno. Koliko dugo traje tov? Posle i tu kažete isto da ima trikova u tovu neki koji mora da se urade. Šta je tu pitanje? Pa tov traje od nekih, kod mene barem, od 90 do 100 dana. Života ili od odlučivanja? Od života ukupnog. Ukupnog, dobro. Od 90 do 100 dana on mora biti 3 ili 3,5 kilograma. Tu se uglavnom vrti 3,200, ali uglavnom do 3,5 kile. Ono što je, što se meni dobro pokazalo u praksi. Kunićima, i to sam imao jako veliki problem na početku, kada ih odbijem, dajem im hrane na volju, oni se prežderu, dobiju proliv i taj proliv kod njih ne može da se leči. Oni su životinja koja generalno slabo može da se leči. Iako je lečiš, mnogo troškova ide i onda kad se razboli, to je gotovo. Znači, bitno je da se ne razboli. Tako je. Šta radite? Do 60. dana, ono što se meni pokazalo dobro, da dajem, uobročim im taj obrok. Znači dajem čašu jogurta hrane, znači naspem u čašu od jogurta ujutru, u podne i uveče. Dobro. Znači nema prejedanja. Bolje i da su malo gladniji nego da dobiju taj proliv. Jer oni kad se prejedu, naduvaju se, onda je kasno. Inače, naravno, Kunić nije preživar, nema predželuce, ali ima dva debela creva u kojima se delom odvija varenje i zato su greške u ishrani fatalne i pogotovo je rizično lečenje u smislu antibiotika, jer šta god da ošteti mikrofloru u crevima može da dovede do uginuća. Do 60. dana Mijatović im ograničava hranu, posle 60. dana im daje hranu po volji koliko god mogu da jedu, uključujući i seno lucerke. Ono što je on primetio to je da lucerka ne povećava konverziju, ali poboljšava meso. Kunić koji se hrani lucerkom je mesnatiji. Na kraju tova, 100 dana, Kunić bude od 3 do 3,5 kg težak, međutim nije svejedno koliko će imati očišćen mesa. Mijatović je radio paralelno ogled ishrana sa i bez lucerke. Očišćeni Kunić na kraju tova ima 1,7, neki posebno dobri primjerci i do 2 kg, ali više mesa ako su hranjeni lucerkom. Kada sam probao to, prvu tu turu, kada sam poklao kasnije, mislim kada su bili zaklani ti Kunići, znači, ne da se pokazalo mnogo bolje nego fantastično. Što više mesa bude na njemu? Mesnatiji su. I u leđima, i u butovima, znači kompletni Kunići i napred, prednje noge koje su obično dosta slabije od ove druge dve, su bile dosta mesnatije. Sav je bio mesnatiji dosta. Znači lucerka? Da. Pa posle toga leglo, probam isto sa granulom, samo granulom, isto nalazi na taj problem, da budu 3 kila, ali ne bude toliko mesnati. Da, jasno. Znači lucerka, to isto dajete po volji ili obročite tu lucerku? Posle 60. dana nema ništa obročenja. Znači kogod može jedan lucerke, vi mu date? Znači, sena lucerke, ili tako se razumemo, ili sveža lucerke? Sena lucerke ili sveža lucerke? Sena lucerka, ne, sveža nikako. Aha, jasno. Hranim ih dva puta, ujutro i uveče. Dam u obrok, dam granulu. Znači naspem otprilike punu hranilicu. I pošto su ove hranilice kombinovane, da mogu i seno da stavljam, i onda jedan deo sena ubacim, odnosno lucerke gore, i oni to, kada im uveče dam, da ujutro imaju. Ali šta je sa prodajom? Mijatović proizvede oko 1500 utovljenih životinja godišnje. Meso Kunića je savršena namirnica za sportiste, pogotovo za bildere i za decu u razvoju, kao i za bolesnike koji žele da smanje unos holesterola. Radi se o tome da je to najpostnije meso koje postoji na tržištu. Meso sadrži nešto preko 20% proteina, što je više nego svinjetina ili govedina, i sadrži 2 do 3% masti. Zapravo, meso je toliko postno i toliko nema masti da se nikako ne preporučuje da se bilo ko hrani samo meso Kunića u dužem vremenskom periodu, prosto jer tako ne unosi dovoljno masti.
Međutim, pogotovo za decu kojima se mišići brzo razvijaju, taj sadržaj proteina i pogotovo isto vitamina B12, a jedna porcija mesa kunića obezbedi 3 puta više od preporučene dnevne potrebne doze vitamina B12, dakle to je dragoceno. Mijatović sve kuniće proda tako što ih isporučuje na kućnu adresu, a glavno tržište su mu Beograd i Novi Sad. Jednostavno, ljudi su, da kažem, neke sam stekao kupce za 3 godine. Mm-hmm. Ono što mi je bilo bitno za 3 godine da ja stvorim kvalitet. Mm-hmm. I mislio sam da uz taj kvalitet ne mogu da imam problem. Mislim da će mi se ljudi javiti sigurno kada probaju prvi put. Tako je i bilo. Znači, za neke 3 godine koje sam stekao kupce, danas ih držim. Javljaju se iz meseca u mesec, svakodnevno, mislim ono redovno, i njima isporučujem. Koja je cena kodića? 600 dinara za kilogram. 600 dinara za kilo. Očišćeno. Sa isporukom ili bez isporuke? Sa isporukom. Sa isporukom gde? Da. Gde radite isporuku? Do Beograda. Znači sve do Beograda. Jasno. To je vrlo povoljna cena. Uklapate li u tu cenu? Da. U 600 dinara? Da, da. A koja je minimalna količina porudžbine? Nema, nema. Ajte, molim vas, ne idete nema. Za 3-4 kunića do Beograda. A ne mogu tako. Nego? Ja imam svaki mesec određeni deo kupaca koji kupuju kod mene. Da. I onda količinski nosim sve. Na, jasno. A koji su to kupci? Znači, da li ljudi su uopšte kod nas svesni koliko je to meso dobro, koliko je to meso kvalitetno, puno proteina, znači to je jedno od najboljih izvora proteina koji postoji. Jel to shvataju bilderi, deca, pogotovo se daje deci meso kunića ili da, narod ima neke predrasude, nije baš čist što se toga tiče. Da. Malo je zatucan. Da. Pa narod, narodski, mislim, da se mi razumemo, mi smo siromašan narod. I ljudi jednostavno nemaju mnogo novca, takva je situacija. Pa dobro, neko šta milion evra kilo kunića, znači da. To je nešto malo. Ali jednostavno i navike su veliki problem. Navike su dosta veliki problem, ljudi su navikli na pile, na svinju, na jagnje, tako da te navike su čudo. I ono što me baš raduje u poslednjih par meseci, kažem pola godine, što mi dosta ljudi naručuju za svoju decu. Mm-hmm. Njihove supruge se, na primjer, čuju s mojom suprugom, pošto supruga baš stvarno sprema svake načine, čak i klincima sprema kašice. Mm. Oboma dok i ova mala koja je starija i ona jela te kašice i ovaj mali sada koji ima godinu dana. Od mesa kunića, jel te? Da, da, od tih fileta. A, blende ih? Da, blendira i pravi kašicu. Znači, krompir, šargarepa, meso kunića, sve se izblendira, napravi se kašica, nikad nisu, ma ni odbili. Uh-huh. Jedu sasvim normalno. I onda se supruge od tih, mislim, ti kupci se jave moju suprugi i pričaju, ono, razmene iskustva i onda i supruga kaže kako u stvari šta može. I onda u posljednjih, da kažem, 6 mjeseci baš dosta ljudi zove za ishranu dece. Već godinama pokušavamo ovdje neuspješno da objasnimo ljudima da je meso kunića odlična namirnica i da ga treba konzumirati. Nije da nema nekih pomaka, ali ipak nešto nedostaje. Najviše nedostaje kanal prodaje i da uopšte ljudi probaju, jer ko vidi kako je to ukusno, kako se lako sprema, vari, taj će sigurno postati ljubitelj mesa kunića. Izgleda ipak da će mladi odgajivači kao što je Mijatović uspjeti da razviju prodaju, što je uslov broj 1 za širenje proizvodnje, što je i njegov plan u godinama koje dolaze.